Vakcina u tri faze za pola Srbije. Oni su umrli spasavajući naš život. U redu je ako niste u redu. Trump na sudu po izlasku iz Bele kuće. Ove i ostale aktualne teme iz medija komentarišu naše kolege, humoristi Branislav Ričević i Filip Ugrenović, članovi ekipe Veče s Ivanom Ivanovićem. Dobro jutro. Vane, hvala ti. Najlepše što si ponovo u svom podcast najgorem terminu, nedeljom u 7 ujutro. Samo moram, Vane, ti priznam nešto. Mi smo imali opciju da nam budeš gost i subotom. A rekao, zašto subota kad može nedelja? Bolje nedelja. Subota je dan koji ne sme da se upropasti. A nedelja... Nedelja već možemo. Šta sad, vrate? Nedelja je tu cool, okej. Ne, ne, ovo mi je od svih podcasta omiljeni. Meni je drago, ovo je Filip prati podcast i ovo je tvoj super. Šta kaže Filip? Ja sam oduševljen. Sada smo razgovarali s devojkom ovom ispravom da kaže trenutno ima 460 gledalaca. Pozdrav svima. Ćao. Ne, 461 probudila se i moja baba Vila. Sad mi je pustila poruku. Baba Vila? Je li to pravo ime? Nije, Vidomirka je pravo. Vidomir, lepo. Lepo ime i jedno i drugo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Momci, sad ćete sa nama prelistati nedeljnu štampu. Da li ste tokom praznika pratili sva dešavanja na portalima? I šta vam je, ajde, kada tokom praznika od 1. do 7. januara, šta vam je negde ostalo? Šta ste upamtili od svih tih veste? Pa šta je upamćeno za celu godinu, će biti upamćen Kapitoli Amerika. Znači, nema tu mnogo priče, vrat. Apsolutno. Definitivno. E, našao sam super sjajnu vest na Onionu. To je kao američka verzija Newsneta, zapravo Newsnet je naša verzija. Da, naša verzija Oniona. Naša verzija Oniona. Vest iz 2000. godine, kako Koštunica planira da pošalje mirovne snage u Ameriku da reše probleme. I sad je to ponovno aktualizovano. To je ona slika trojica bradonja s jugoslovenskim zastavama. Ali Onion to izbacuje, znači ja mislim da to je jedan osmi put da su izbacili. Kad god je neka frka u Americi, oni izbace Keep Forces, Serbia, Sendi Keep Forces in USA. E sad, upravo Amerika i Trump su glavna tema juče bile svih novina i portala. Trump je izvanično uklonjen sa Twittera i sad različite su reakcije. Bane, ti si neko koga... Trump jako voli i da li se čuo sa njim i... Neko si ko je na Twitteru vrlo aktivan. Kako si ti ispratio sve to? E pa, to je jako zanimljivo. Zato što imamo dve tu sad različita pristupa. To sam te da kažem. Ljudi verovatno očekuju da je opcija jedan, to je sramota, znači to je slobodna mreža, valjda ako si došao da se izraziš, možda se izraziš koliko hoćeš. S druge strane, drugo gledište je, ovo je normalno, znači ne može da ide čovjek, ti kad kačeš neke slike i pretiš nekome ili ga vređaš, Twitter te skine, što ne bi skinuo Trumpa ako je opasan. U suštini, treće gledište je najtačnije, a to je, možda je Twitter veliki i jak i sve ove ostale mreže, to je bre privatna firma, to je znači, mi svi na Twitteru smo u kafani kod gazde. Ako si bučan gazda, uvati izbacite naprijed. Ne kažem da je u redu što su mu ugasili, daleko od toga, zato što, ne znam, znači... Čija procena je da je opasan? Koje to telo donosi procenu da je taj tweet opasan? Razumeš? Ili da je kompletno njegovo delovanje opasno? Ali mnogo mi očekujemo od mreža da budu liberalne, demokratske i slobodne. To je bre privatna firma, neki baje tamo izračunao da mu se ne isplati, da ga optužuju za godinu ili dve. Kako je Facebook imao haos zbog onih, kako se zove, davanja podataka za izbore i to? Da je ko svedočio pred kongresom, Mark, ovaj, znači oni su u fazonu. Znate, ovo je privatno, znači kao pekara u kojoj neki od pekara pravi haos. Otpuste pekara i završe priču. Postoje opet stavovi da će nam onda IT kompanije i vlasnici društvenih mreža uređivati zapravo javni prostor. A to kao nije do sad. Ali Trump je na Twitteru imao skoro 90 miliona pratilaca. Pratilaca što je mediji za sebe. I juče su se, ja mislim, ne znam, Sergej Dojčinović, jedan od Twitteraša, je također pokrenuo tu temu. Hoće li... nam sada i Twitter i Facebook uređivati sve. Ali uređuju sve. Uređuju sve. A vidi, Twitter i Facebook, ti si Twitter i Facebook. Znači ti sad imaš kompletno jedan širi nego ikad korpus medija u okviru kojih u različitim pravcima određeni ljudi guraju na neku stranu. Znači nema razlike, u stvari ima razlike. Trump ima 80 miliona pratilaca, 482 gledalce piše ovde na brojaču. Ti 482 gledalce, razumeš? Nije mi se probudila još cijela familija. Da, nije. Ali to je to. Znači, to je širok korpus svih medija zajedno gura svet u jednom pravcu. I sad u okviru tih medija svako vuče na svoju stranu. Nema, znači, to se već dešava uveliko. E sad, ali ono što također što se desilo, ima još jedna društvena mreža koja je uklonjena sa... Više nema društvena mreža. Više nema, da. Koja je uklonjena sa Apple Store-a. Ne sa Apple Store-a. Još gore. Amazon je ukinuo uslugu za servera za Parler, tako da sad ne znam ošte kako će da funkcioniš. Ako uopšte funkcioniš? Ja sam bio na Parleru, a zamisli mene, do pre 20 dana sam imao Parler nalog. Zašto?
Zašto? Ja sam prvi put čuo sada za tu mrežu, iskreno. Znači, ja sam kod Raduleta na Twitteru sam pre tri meseca sam otvorio Paralel narod i dosta je bilo dosada zato što je malo naših ljudi tu, znaš. I onda sam čistio nešto mobilni i pre 4-5 dana skinem. Sad moram da se vratim. Inače, da nisi skinuo, rekao bi vam da li radi sad. A ko je sve na Parleru? Jesi video dok si bio, se pojavio neko interesantno? A recimo da je, da sam znao 7 ili 8 ljudi s Twittera, ne više. A i znam dosta ljudi, mislim, znam. Dosta ljudi koji su na Twitteru, pošto je dobro fora na Paralel, ti odeš i oni uglavnom zadržavaju iste username-ove i fotografije s Twittera, vratno da bi ih ti prepoznao kad odeš, znaš. Ali to je onaj QAnon ekipa, razumeš? Mislim, QAnon ekipa, nisu Amerikanci samo tu, Francuzi su tu, Mađara ima, razumeš? A to je ta, sad, oni kao zove desničarska mreža, a ovi je zovu slobodna mreža, a u stvari je... Ne postoji slobodna mreža. Pa ne to, nego izbačeni sa Twittera i sa ovih redovnih kanala društvenih. Tu su prognani. Šta mislite, da li će se Trump snaći? Da li će pronaći neki novi način da komunicira sa svojim pristalicama? Juče to konstatovala Jelena Obućina kod nas, da je za njega karakteristično to što on direktno komunicira sa ljudima koji glasaju za njega. Direktno im se obraća. Znaš šta, mislim da jako je tesna bila Bajdenova pobjeda, ako je bila. Vidio ako je bila. Pa dobro, mislim, ajde. E, da vidimo. Ali tesno. A zašto kažeš ako je? Stani. Ako je bila, zbog čega? Je bila krađa ili je bilo namešteno ili nije izbrojeno dobro? Postoje neke određene indicije. Koje određene indicije? Da nije izbrojeno dobro. Gledaj sad ovo. Izvini, molim te. Ovdje imamo Facebook i Twitter. Ma ne, da. Gledaj sad ovako. Kompletno sve ove priče možeš da svedeš na reptilijance. Bukvalno sve. Zašto na reptilijance? Zato što ti sedeš i kaže, brate, postoji neka reptilska, vanzemaljska rasa koja upravlja nama. I koji su šef šifteri, kao menjuli. Znači, ako ti objasniš svom detetu kako te njegova struktura kosti u očiju i svega promeni tako da izgleda kao čovjek, isto tako možda objasniš što će Filip sad uradi kako je pokraden Trump. Vrlo rado. Da te čujemo, Filip. Znaš šta, američki izborni sistem je jedinstven u svetu i ovo nije prvi slučaj u istoriji. Zapravo, poslednji put se ovo desilo kada je Bush postajao predsednik Amerike, da postoje ti određeni problemi i da postoje te male varijacije koje nikada do kraja ne mogu nešto baš tačno da ti preciziraju. Međutim, njihov sistem je jednostavno takav da dozvoljava da čak i onaj koji je uslovno rečeno gubitnik izbora postane pobednik i obrnuto. Ali pričaš o popular vote-u koji je ove godine išao Bajdenu na ruku. Daleko toga se meni sviđa Bajden. Daleko toga da sviđa Bajden. Ali on dobio 5 miliona glasova više u ukupnom broju glasova. Čekaj, što je bilo pitanje na početku? Da, gdje kažeš da... Da li će se Trump snaći? Da, snaći će se Trump, sigurno će se snaći Trump. Ja sam za sada, naravno, ne znam šta će se dešavati u naredne 4 godine, ali poprilično siguran po onome što znamo Trumpu da će se on sigurno kandidovati ponovo za 4 godine, odnosno 2024. Ali pokušavaju sada da mu... Pa, mislim, znaš šta, može se tu svašta pokušavati. Da ga smene, pa da onda nema, onda po američkom zakonu nema pravo. Otvorimo ovako sad temu, nas dvojica koji uopšte ne bi trebalo da pričamo o tome. Tako je, ajde da pričamo o Vojaži Breskvici. Ne, čekaj, pričamo o Vojaži Breskvici. To je najveće. Otvorimo takvu temu koju ne bi trebalo da pričamo i onda nemamo ni dovoljno vremena da obradimo celu temu i onda to ispadne gomila kao izbačenih nekih paušalnih varijanti i sad će da bude ovaj debili je za Bajdena, ovaj crveni je za Trumpa. Znači, nije. To su stvari o kojima treba ili šire da se priča ili da se ne priča uopšte. Ali dobro, prelistavamo Štampu i sad ajde krećemo od novina Večernje novosti. Život. Život. Vakcina u tri faze za pola Srbije. Batut je juče negdje, ja mislim oko 11-12 časova objavio detaljan plan imunizacije novosti. Ali vakcina u tri faze za pola Srbije nije baš najtačnija vest. Vest je vakcina u tri faze za 20% Srbije, a za pola možda ako bude bilo vakcine. Plan je da vakcinacija oko 3,4 miliona naših građana. A pročitaj lepo to što piše. Šta piše, ajde? Piše ukoliko bude bilo vakcine, plan je da se do kraja vakciniše 50% ljudi. Evo ti, u prvom krugu vakcina protiv COVID-19 za petinu građana. Ali dobro, sad u ovom trenutku niko ne može ni da predviđa koliko će vakcine biti. Juče smo i svjetske zdravstvene organizacije. Kao što ne može da predviđa koliko će vakcine biti, ne može ni nas da bude vakcina u tri faze za pola Srbije. Ti kad sediš ovdje i pročitaš, kažeš za pola Srbije, znači to je to u sljedećih par meseci, 3,5 miliona. Otprilike je prokuženost negde na 20%, to je još 1,5 miliona, to je 5 miliona. Neke 6 miliona mirni smo. A nismo mirni. Veruj mi, 90% vesti koje pročitamo o vakcinama su apsolutno čist populizam i neka politička kampanja, zato što već smo čuli od ljudi koji su napravili vakcinu da je potrebno
primiti dve doze u nekom kraćem vremenskom periodu. Pitanje je koliko ova jedna doza sada može da pomogne ako nema za druge. Da li vas zbunjuju, na primjer, te informacije? Imali smo u početku za Pfizeru vakcina da treba se primiti dve doze na tri nedelje. Juče se Svetska zdravstvena organizacija oglasila i rekla da je okej da razmak između dve vakcine bude i šest nedelja. Znači, to je ti kao uputstvo koje ti imaš da za mobilni, da ne znam, treba da ga pustiš onog što je nekad bilo. Tri puta puniš. Oni su rekli, naša vakcina funkcioniše tako, moraš da primiš jednu za tri nedelje drugu, a onda su oni rekli, vidi, već se ovo primilo nekoliko miliona ljudi, ovo definitivno funkcioniše i ako je primite za pet nedelje. Nisu toliko neusaglašene priče koliko mi volimo da ih neusaglasimo. To je tačno. Znači, vakcina definitivno topčina, meni je super što imamo sve ove vakcine, objektivno. Tako da, samo nije neveze. Jao, pola Srbije, uhu! Mislim, nije. Dobro, ali je odlično to što smo nakon insistiranja dva dana dobili kako bi trebalo da izgleda plana vakcinacije kod nas. To što već postoji u nekim evropskim zemljama. E sad ono što me takođe zanima, da prokomentarišemo ovog jutra. Kao vojaži breskvica na valju. Ne, vojaži breskvica, nego me zanima. Da li ste se nekada zaglavili u liftu? Naime, o čemu se radi? Novosti na beogradskim stranama donose intervju sa liftadžijom gradskog stambenom Dejanom Zarićem, koji u karijeri bio u ozbiljnim situacijama, ali i u šaljivim. On ovde priča kada se mladoženja zaglavi u liftu. Radni vek liftova je 25 godina. Njihova prosečna starost u Beogradu ipak iznosi 42 godine. Pa da li ste bili nekada u situaciji da se zaglavite? Pozaglavio sam se. Ja sam dugo živio u zgradi sa liftom, pre nego što sam se vratio u Mirjevo. Nikad me nisu vadili. To je činjenica. Nikad me nisu vadili. Mi kad smo bili klinci, mi smo znali kako se otvaraju vrata, pa kad se zaglaviš, izađeš sam. Što je nepreporuka, apsolutno. Nikad niko to ne treba da radi. Znači, to je potpuni idiotizam. Ali znaš, kad si klinac, onda kao sve znaš da završiš ti sam. Tako zaglavljivo sam se i ja. Filipe? Znaš šta, nisam se zaglavio, ali sam živeo u liftu. Ja ne znam zašto sam okrenuo čitelje. Ali sam živeo u zgradi gde lift nije radio 3 meseca, jer se postavlja u tom trenutku novi. Fun fact je, u vezi sa liftovima, da prvo, jako dugo traje njihova postava. Ja sam mislio da se to završava za dve nedelje, kao što verovatno isti ljudi koji gledaju ovo misle. Ali to traje i traje i traje. Znači, to je ludilo jedno živo. I druga stvar koju, eto, liftadžija nije rekao, meni je isto presimpatična. Živo sam u zgradi sa nadogradnjom. 6. sprat je bila nadogradnja i lift je išao do 5. sprata. I ispostavilo se da se cena lifta podeli na svaki stan. I ispostavilo se da su ljudi iz prizemlja morali da plaćaju isto kao i ljudi sa LT5. sprata, ali da ljudi sa tog 6. nadograđenog, jer nemaju lift na svom spratu, nisu plaćali stavljanje lifta. Meni to bilo apsolutni hit, zato što, eto... Puno idiotska fora, brate. Ne, pazi, to je ono tipično naše, propisi su propisi. Ovaj sa prizemlja sigurno ne koristi taj lift, ovaj sa 6. sigurno koristi, ovaj je morao da plaća, ovaj nije plaćao, tako da su liftovi generalno super tema, čak i nedeljom u pola osam. Nedeljom u pola osam, ali sad gledam šta Bane radi. Bane, inače, već ovde veteran na prelistavanje nedeljom, obožava sve dodatke koji idu uz dnevne novine. A dodatke, da, osim Blic, hvala im na ovoj naslovnoj strani koja deluje onako... Da, Blic nedeljom je jako dobro priča. Ali treba okrenuti misli svoje ka ljudima koji su bukvalno umirali zbog svih nas za vreme za koje smo svi mi divljali, orceli i savršeno zboli uvo na to, jer je ovo virus koji neće mene da zakači, boli me baš briga. A ti imaš... Brate, znači, prekjuče je konačno u Americi počelo da umire više ljudi nego što je vojnika američkih poginulo na iskrcavanju na Normandiju. Znači, ti imaš neviđenu bitku D-Day, promenio tog svetskog rata, poginulo 4000 i ne znam koliko američkih vojnika, tamo sad umire toliko ljudi dnevno. Znači, to je to, brate, to je suluda priča. Znači, mi moramo da uđemo, da shvatimo šta se s nama dešava. Jel mi imamo problem zato što ne prihvatamo da se ovo dešava ili mi imamo problem zato što mislimo da je neka opasna stvar, a u stvari nije. Znači, moramo definitivno kao ljudi da odlučimo ili imamo problem ili nemamo problem. Ali opet, juče nam se javljala koleginica Ksenija Pavlović Mekatir iz Vašingtona i baš smo je pitali za situaciju u Americi kada je reč o koronavirusu, pošto je 7. januar bio taj dan kada su imali najveće brojke. I ona mi je rekla da to se zavisi od države do države, da u Vašingtonu se nose maske, da tu poštuju mere u cilju suzbijanja koronavirusa, dok u nekim drugim državama se ponašaju kao da korone nema. Sve zavisi od države do države, znači kao što... Vidi, znači ti imaš decu koje ne mogu da se iskontroliš, ali u principu kako su deca zavisi od ćaleta i keve i babi i dede. Sve zavisi od države. Naravno da sve zavisi od države.
Znaš šta, zavisi od toga kako ti stižu poruke, ne samo od države, nego i od društva generalno. Interesantna stvar, na svom Instagramu sam pre nekih mjesec dana napravio anketu. Nije to neki reprezentativni uzorak, ali opet meni to bilo krajnje zanimljivo. Da li nosite maske pod jedan, zato što mislite da vas čuvaju i čuvaju ljude oko vas, ili pod dva, zato što je to obaveza i nećete da platite kaznu? 88% ljudi je bilo u ovoj drugoj grupi. To je, znaš kao... Da, ali samo zanima da li je neko dobio kaznu zato što nije nosio. Ja mislim da nije. Ja iskreno ne znam. Ali gledaj, to ti je pitanje, da li vezujete pojas zato što nećete da vam proleti glava kroz šofer šajbinu ili vezujete pojas zato što je kazna. Opet će 80% ljudi da odgovori neću da plaćam kaznu, ali pojasevi spašavaju živote. Mene bukvalno ne interesuje da li u Minnesota ili u Švedskoj ili u Srbiji ljudi poštuju mere zato što se plaše kazne ili zato što su pametni. Samo dok poštuju mere. I sad, kad smo već pomenuli naslovnu stranu Blica, ne znam da li ste ispratili, epidemiolog Zoran Radovanović je u petak baš govorio o broju zdravstvenih radnika, u ovom slučaju doktora koje smo, nažalost, izgubili. Ta brojka je negde bila 71, ali uopšte nije bitno da se prebrojamo. Ali ono što je nama zaparalo uši jeste Slovenija, gde ukoliko grešim, nijedan doktor nije u Hrvatskoj jedan. Tu postoji nešto. Šta, ja ne znam. Znači, mi smo veća zemlja, normalno je da imamo više slučajeva i smrti, da kažemo tako. Međutim, mi smo imali nešto u tom periodu, sad da ne filozofiram ja, ali mislim manje od Hrvata ukupno umrlih, a više lekara. Znači, tu nešto ne igra kako bi trebalo da igra. Ja ne znam šta. Mora se vidi, razumeš? A i same brojke koje su u vezi sa koronom su uvek diskutabilne od države do države. Ovde kod nas je bilo problema da li su brojke tačne ili ne. Zašto je fora s brojkama? U svakoj državi se isto pitanje nameću. Ako se kiraš oko brojki, gledaj broj umrlih. Umrli ne mogu da se sakriju. Ne, pa samo gledaj svoje okruženje. Gledaj svoje okruženje, tu se ja slažem. Svako od nas ima... Da, ali brojevi su veliki sad, razumeš? Pa evo i na ovoj naslovnoj strani. E, ajmo sad probamo malo da završimo sa vedrim temama. Vojaži Breskvica. Nećemo Vojažu i Breskvici da pričamo. Zašto nećemo da pričamo o tom? Filipe, gledaj ovi mladi ljudi, šta? Daćemo ti 30 sekundi na kraju za Vojaža i Breskvicu. Hvala što tome. Politika, nedeljno izdanje, donosi temu nedelje postpraznična depresija u dobe korone. U redu je ako niste u redu. Depresivne osobe lockdown doživljavaju kao znatno veće opterećenje nego psihički zdravi ljudi. 74% prema 59%. Ana Blajković, psiholog. To je neka velika razlika, da ti kažem. Pa da. U kućnoj izolaciji premalo se kreće, 80% prema 62%. I u poređenju sa ostalim češće i danju i ostaju u krevetu, 48% prema 21%. Kako ste vi psihi... Pa ja sam depresivna osoba, vrati. Pa sad i ja gledam prvo da ti kažem. Ne krećem se, provodim, ostajem u krevetu. Katarina Đorđević, javi se, molim te da mi kažeš šta smo pričali. Depresija je veliki problem, naravno. Depresija je veliki problem. Zato je Filip tu da zabavi ljude i ja mislim da je ovdje možda 2 minuta da mu posvetimo da zabavi. Ne, to ćemo na kraju Vojaži Breskvice. 240 gledalaca. 44 gledalaca. Rastemo. Ako dođemo do 600, Filipe, može Vojaži Breskvica 40 sekundi. Znaš šta je stvar? Mnogo su drugačije ljudi... Sada ću pričati. Mnogo su ljudi... Čekaj, čoveče, znači, nedelja 7 ujutru, znaš. Mnogo su ljudi drugačije ponašaju sada nego što se ponašali u aprilu mesecu, na primjer. Znaš, mnogo ljudi tada je više poštovalo mere, više ljudi je nekako verovalo da će sve to brzo proći i negde mislim da su negde lakše mogli da se nose sa svim tim. Sad kako vreme više prolazi i u svom okruženju, a inače vidim da ljudi polako pucaju, da ih više ne zanima korona, da ne mogu više da slušaju o koroni, da ih više ne zanima ni koliko je zaraženo ljudi dnevno, da jednostavno je jedini način njihove odbrane od cele te priče i njihovog psihičkog stanja, ajde da se skloni ta tema po strani, iako možda i nije najpametnija ta tema. To je tvoj predlog ili su ljudi u fazonu da se skloni? Ljudi su u tom fazonu, znaš, kada pričaš sa ljudima. Tako da, živo me zanima kakve bi ove brojke bile da se tekst pojavio recimo 15. aprila prošle godine. Ne znam baš da li bi brojke bile iste. Da li bi bile iste? Da li uopšte... Pa ne bi, lakše je bilo sigurno zato što je tek krenulo ovo vreme mučenja, razumiješ? Da, ovo traje predugo. Ali ćemo se mi izboriti da traje što duže razboli ovo, da poštujemo mere i ostale stvari. A da li uopšte dozvoljavate sebi razmišljanje na temu gde ću letovati 2021. Pa u Grčkoj. U Grčkoj? U Grčkoj. Ja se nadam da ću u Grčkoj. Ili u Neumu.
Nemoj, ne bio sam ja u Neumu letos zbog reportaža. Sad je bila gužva, ove godine će biti topčina. Ali, kako da ti kažem, mislim, ta priča da li ćemo negde letovati, da li ćemo ostati ovde, mislim da je to neka lažna priča koja se poturila. Ti dokle god da se čuvaš, dokle god čuvaš ljude oko sebe, potpuno je svejedno da li ćeš ti biti na Borskom jezeru ili, ne znam, na Sitoniji, u principu. Ne bih baš se složio kolega u Grenoviću sa vašim poređenjem. Da napravimo mali uvod u moju priču. Ja sam zbog posla pre, nije ni bitno, 10-12 godina obišao bukvalno celu Srbiju. Znači, napravio sam preko 3000 km u Srbiji. Možete misliti gde sam sve bio kad sam napravio 3000 km u Srbiji. A onda sad, kako se zove oženjen, imam dete, mi bukvalno nema ima Stara planina. To je jedino mesto u Srbiji gde nismo bili da noćimo. Znači, mi stvarno volimo pre svega da idemo na Srbiju. I prelepa je ova naša zemlja i nije more. Znači, te priče može isto da ti bude lepo. Ja mogu da potišem sve što će obraćamo. Ne, pazi, ne može da ti bude isto. Mislio sam u odnosu na virus i u odnosu na rizik od zaraze i slično. I ni to nije isto. Tu je ovde gore Grčka, zato što ako stradaš dole, tebi treba, brate, 10 sati da se vratiš u strahu. Znači, nije to ni samo kao krenuš da umiriš u Grčkoj. Nego, tebi nije dobro negde tamo, tebi treba 10 sati da se vratiš kući. Ipak je, šta god da se dešava, mnogo bolje biti daleko bilo bolestan u svojoj zemlji nego napolju. I sad, pre nego što ste vi ušli, rekli smo, pročitali smo šta je ministar turizma Grčke, Haris Teoharis. Džinović, Teoharis. Odlično, meni je odlično. Bila sam se juče proveravao dva puta. Mnogo mi je žao što se čovjek ne bavi folkom, bio bi neverovatno divan. Haris Teoharis. Da. Šta je rekao Haris? Haris Teoharis je rekao vakcina pa u Grčku. Oni nameravaju da naprave digitalni sertifikat koji će razmenjivati sa zemljama koje su njima najvažnije kada je reč o turizmu. Ja mislim da je beše Nemačka, Francuska, nismo boga mi na ovom spisku koji sam ja pročitao juče u njegovu izjavi. Da sam juče ili jutro čuo da se razgovaraju naše sredine. Moguće, ovo je izjava od juče. Sad njegov je plan da se napravi taj digitalni sertifikat i ukoliko si vakcinisan da možeš nesmetano da uđeš u Grčku bez karantina, bez ikakvih... Ba će lekari moći dodu da se odmore, što nije došlo. Da, ograničenja. Šta vi uopšte mislite o tom? Priča se o tome poslednjih dana da će te vakcine postati zapravo sastavni deo putovanja, da ćemo putovati sa pasošem i... Znaš te zanimljivo se od glesa, tak, izvinimo. Da, izvolite. Znači ti ne možeš da staviš čip u vakcinu. I ne može 5G mreža da aktivira koronavirus u tvom telu. I ne može iz chemtrailsa da se baci virus koji menja tvoje telo. Ali COVID pasoš sa QR kodom, tako će biti QR kod koji kada fupa oni imaju tvoje podatke, je mnogo blizu čipovanja. Kaže, znači ti dođeš na granicu, a ono, ne znam, Makedoniju, sve vratno će Makedoniju, nego Grčka, Evropska unija, ulaziš u Mađarsku i kad uđeš u Mađarsku, ne da samo pasoš, nego moraš da daš taj digitalni QR kod koji će ti biti na mobilnom i onda ti on ti prati, radi sve. Ne može da ti aktivira štitnu žlezdu iz svemira, ali će moći da nas prate. Tako da, to je dobar pravac za ove teoretičare na to da nastave. A sad nas i ne prate. Znaš kako, forešte 10. januar i negde smo svi naučili da kada su u pitanju vesti o koronavirusu, da se sve menja iz nedelje u nedelju, da stalno stižu nove informacije, jer ceo svet se prvi put susreće sa ovakvim nečim. Tako da, mislim da ne treba baš mnogo da obraćamo pažnju na sve to što se dešava dok ne bude baš pravo vreme za to. Niko, odnosno jako malo ljudi sada planira letovanje, ja kapiram da će do juna, jula meseca još 15 različitih vesti, različitih informacija, makar za Grčku da dođe. I koliko će nam ostati uopšte i novca za letovanje. I sad za sam kraj, ja tražim ono što sam obećao kolegi Grenoviću. Nema, brati. Ne, ima sigurno, zato što sam jutro... Nigde niko ne piše o tome. Video, evo ga, Blic. Blic, koja strana? Na 28. strani. Imaš svojih 30 sekundi. Svaka čast kolegama iz Blica. Rašinuli, Bojaži, Breskvica. Ja neću da se mešaš ovo ljubavne priče. Znači ovako. To u Grenović prati. Skandalozan čovjek. Pazi ovako. 30 sekunde, izvoli. Ja to zbog posla. Šalim se, naravno da ne. Imaš Rašinuli, Bojaži, Breskvica, a vi mi tu još uvek nešto kao verujete u ljubav. Realna priča. Znači ovako. Blic ima 40 strana. Po ne tvitovo na Facebooku. Na Facebooku. Pa tebi treba da blokiraju. To je trenutno najaktuelnija tema kod svih ljudi između 10 i 20 godina. Znači, ne postoji ništa aktuelnije. Ne postoji mediji koji se time nešto ozbiljno bavi i gde se o tome ozbiljno priča, kao da nikoga ne zanima šta bi da čuju klinci od 10 do 20 godina. Postoji preko 20 Instagram stranica samo u jednom danu koje pozivaju na pomirenje, pazi, Bogati, Bojaža i Breskvice. Tako da, ja pružam podršku ljubavi, pružam podršku tim klincima, mnogo su slatki zajedno i nadam se da će ponovo biti zajedno i nadam se da se deca neće više cimati.
i devetu stranu. U nastavku programa naši gosti Danilo Mašević i Bane Rajičević. Dobro jutro. Dobro jutro. Otvoriš Blic i s leve strane imaš Sandu Rašković Ivić, s desne Biljana Srbljanović. Pročitajte to. Pročitajte to. E, ja za kraj imam još jednu lepu vest. Budite tu dok je pročitamo. Naime, juče smo izveštavali o situaciji na Potpećkom jezeru. Potpećko jezero kod Priboja poslednjih dana našlo se i u svetskim medijima zbog velike količine otpada koje pluta jezerom. Juče smo tokom celog jutra izveštavali sa jezera. Srbija vodi i Elektroprivreda Srbije najavili su 6. januara da će sprovesti hitnu akciju čišćenja jezera. Juče u našem programu reporteru Nebojša Jovanović iz turističke organizacije Priboj rekli su da će akcija početi u ponedeljak. Ipak, ekipe su na teren izašle već juče, to jest u subotu. Ovako izgleda čišćenje Potpećkog jezera, a mi se nadamo da se neće zaustaviti rešavanje ovog problema samo na čišćenju, već da će se ozbiljno pozabaviti problemom deponija u ovom kraju Srbije. Eto, lepo. Očistili smo bar Potpećko jezero. Znači, proveli smo ovde neko vreme i ti si doneo najveću priču, najbitniju priču i puštam se da idemo. Ne puštam se, evo izvolite. Ovo je najvažnija priča. Ovo je priča važnija od Twittera, priča važnija od politike i svega. E sad, imaš gomilu tih paušalnih izjava, mi moramo da spasemo naše okruženje, naša deca jedu blato i za ostale gluposti. Ali objektivno ovo je najvažnija stvar. Ali ovo je isto kao grad ne liči ni na šta. Jel vi vidite na šta liče fasada u gradu? Znači, 1000 dinara košta da se opere fasada ili prekreći. U stvari, ako ti kupiš jupol, ako krećeš u belo, možda prekreći fasada od one visine 2,20, 2,30 do koje se piše za otprilike 70 dinara jedan grafit. Znači, to je sve ista priča. Vazduh, jezero, grafit, Štrokova ulica, to je sve jedna ista priča. A to je, kažem, delo je kao sve neke tako paušalne pričice, kao zdravlje, vazduh, čistoće, to... To je bitno ako ne zbog ekologije, ako ne zbog toga što ćemo stvarno da jedemo blato i da pošto već dišemo uskoro... Kada ste poslednji put prošli tim delom Srbije? Od pristojnosti, sama pristojnost je da dovedemo grad da bude takav da kad se ti voziš da ne gledaš kantu, bačem papir zato što je neko čučno to i uradio zašto mu već treba papir, grafit koji je potpuno upropašćen, upropastio zid koji je nikakav i odvratan i šaran, ne pričam o moralima, oni su ekstra, i ti kad... Izađeš iz kuće, prvih 7 minuta ti najdeš na odvratno okruženje štroke, nečuvanja, plus miris u vazduhu ako je takav i onda završava naravno s Potpećkim jezerom i s ovim stvarima. To je prioritetna priča, ne za ceo svet, nego za nas pre svega i za ceo svet, ali pre svega za nas, zato što 90% stvari o kojima mi pričamo su stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Prvo mi kao osobe, a drugo mi kao država. A na ovo možemo da utičemo. I to se pokazalo, znaš, kao bilo je mnogo protesta u prekunih, hajde, 8 godina. Nije bilo mnogo protesta. Nije bilo, slažem. Kako ti kažeš? Evo, pogledajte, molim vas, na šta liči Potpećko jezero. Bilo je nekoliko pokušaja i svi su negde bili smena vlasti, hajde da radimo ovo, hajde vanredni izbori, hajde izborni uslovi. To su bili neki megalomanski zahtevi do čijih rešenja nije moglo da se dođe. Međutim, bilo je i ljudi koji su protestovali, na primjer, protiv izgradnje mini hidroelektrana i u tim mikrozahtevima, kada se svi probudimo, možemo da uspemo. Tako da neko stvarno treba ono da, to je svi treba da obratimo pažnju na ove stvari i da se stvarno mnogo ozbiljnije bavimo. To je to, Paolo, mi svi moramo vodimo račun o ovome. Znači, evo gledaj, bukvalno, ovo roze od jogurta. Znači, to ti je neko ko nas gleda, možda u ovom trenutku. To ti je unazad bukvalno dovedeš do ljubinke iz Mirjeva, nek budi iz Mirjeva, nema veze. Kruzila i bacila je. Znači, ti ceo, svaku ovu stvar ti unazad dovedeš do mene koji sam bacio papir. Ili tebe koji si bacio flašu, ili njega koji je bacio. Znači, svaka ova... Znači, ovo nije, komila đubreta. Ovo je 750.000 ljudi koji su bacili po jednu stvar. I još par hiljada ljudi koji uspet nisu čistili, a to im je bio posao. I ne smije na te ljude, nego na ljude koji ih usmeravaju. Izvini, molim te, znači, tebi kejavi u Beogradski izgledaju skandalozno. Brutalno skandalozno. Slična situacija ovih dana i na Savskom keju. Tako je. Gde smeće se splavalo. Ko treba to dočisti? Znači, ja sam juče hteo da tredujem na Twitteru, ali nisam bilo, zato što mi je žena bilo fazona, nema smaraš, brate, zato što sam krenuo da stajem na svakih 70 metara. Hteo sam da slikam. Sve u Beogradu, naša ću da najđem u vožnji od sat vremena što može da se sredi za od 0 do 100 dinara. Znaš ti koliko stvari ima u Beogradu koje mogu da se srede za od 0 do 100 dinara? Ti imaš onaj parking ispod Kalješa dole gde se sad plaća plava zona preko puta Beka, koji je katastrofalan. Kutije koje stoje tu prilično dugo jer su počele da se raspadaju. Koliko košta da se odnesu 3 smrdljive kutije? Ništa ne košta.
I to je to. Znači, mi ćemo na kraju da završimo i sa koronom, i sa politikom, i sa svim. Tako je. A to može, a do to krajemo vidi. Srbima fali sloga da bi stigli do Bele kuće. Srbima fali sloga da prestanu da bacaju slinave maramice na ulicu. A kakva crno-bela kuća, brad? Eto, izvinjavam se, stvarno. Nek si. Nije, brate, sedi kuj. Znači, ne slažemo se potpuno sa tom. Juče smo upravo pričali na tu temu sa ljudima iz Priboja, gde ovo nije problem sad samo jednog jezera i jedne deponije na vodi, već je problem svih nas koji bacamo smeće tu gde bacamo i problem deponija koje se nalaze uz obale reke. Obratite pažnju kada budete prolazili tim delom Srbije. Naravno, onda krene klizište, to grune sve u vodu i sve ide u krug. Hvala vama najlepše što smo se budili zajedno ovog jutra. Stigli smo danas... Uzmi bombon. Hvala vam najlepše. Bili su Filip i Bane.